Sigurna sam da imamo jednog fantastičnog sagovornika, dragog kolegu cijeljenog Petra Janjatovića. Hvala vam što ste došli, dobrodošli nam u Leskovac na Drum Boom Festival. Uživajte u predstavljanju ove fenomenalne knjige koja će zaista mnogo značiti nekim budućim pokoljenjima koliko znači ovim sada koje vole i uživaju rock muzici. I nadam se da će ovo biti ova prilično interaktivno već. Eto. Dobrodošli svi. Hvala. Samo na početku da razumijem, malo smo kasnili zato što kola je stvar koja nikad ne zna kada će da se pokvare, pa što je mene podsjetilo na jednu priču kada je, nije priča, stvar, živa istina, kada je izašla prvo izdanje 98. godine, i dok, jer sam ja tad na radiju 06 imao emisiju da vode Crko rock'n'roll, promocija knjige je u Beogradu u ponedeljak, ja sam... Viš kako se iznaradila maratora na naziv emisije. Tri dana ranije sam ja u Beogradu, emisija ide utorko, zovem Pero, reko Pero, tako i takva stvar, promocija ti u ponedeljak, meni emisija utorak, idealno da se uklopimo, da izreklamiramo to. Jel može? Može. Kako ćemo da se nađe? 98. ima mlađih ovde, nećete verovati, deco, tad nije bilo mobilnih telefona i nije bilo lako dogovoriti se sa nekim gde da se nađeš. Ovo sad ovi stari znaju, tad se Jugekspresovim autobusom išao za Beograd, a Jugekspresovi autobusi, a što ne znaš kada ćeš da dođeš, ali u to vreme ne znaš ni da li ćeš da pođeš uopšte. I dogovaramo se, kaže, kad dođeš u Beograd, gde ideš, idem, ne znam, neka izdavaša kuća, kad dođeš tamo ti me zvoni telefonom, nema problema, ili sam kući ili sam u Radio Pančevo. Jer u to vreme sam tamo, ja zovem kući, kaže, on otišao u Pančevo. Zovem Pančevo, kaže, evo nje još nije došao. Kad obično dođe, potreba već da bude ili ne. Dobro, sad ajde, idemo dalje, zovem opet, ne, Peri se pokvarila kola negde na pola puta između Beograda i Pančeva, i sad juri ga, gde da ga radiš, nema ništa toga. Tako da danas, kada zove, kaže, pokvarila se kola. Ovo je radno! Ko je sad baksa se delo priče? A nije isti auto priče. S tim što... Ili samo kad se ja. Ali smo tad uradili priču na najinteresantniji mogući način i ta priča će da potvrdi da je Beograd jedan mali grad, zato što u malom gradu... Mali? Mali. Misliš, ne, ali mali, ne. On je kasnije došao. Zato što u malom gradu ljudi se sreću na ulici. I pošto ja Peru više ne znam gde da nađem, niti je tamo, niti ona nema šanse, idem po sredi Terazija, Pera, Terazija, mi se srećemo, zdravo, na intervju, može, ajde odmah tu, idemo ispred CKC-a, dogovoreno. Mali grad, sretnemo se ulicu, radimo intervju, kao da ništa je bilo. Kao da ste on... Kao da se kola nisu parila, kao da se nije vrtilo telefon, kao danas. 100 brojeva smo izvrtili, hoćemo da ga dovezemo, nećemo da ga dovezemo, hoće majstor da pravi, neće, ali nebitno. Važno je da smo ponosno tu i da proslavimo punoletstvo ove knjige. I ono što je interesantno, kada neko postane punoletan, on onda o sebi misli da sve zna, obično tako bude. Da li ova knjiga, to je moje prvo pitanje, da li ova knjiga sve zna? Pošto je punoletna. Dakle, dobroveče, izvinjavam se zbog zakašnjenja i ovde objektivne okolnosti. Hvala što ste došli i što ste i po ovom prilično heavy danu izašli iz kuće. Dakle, ja sam završio, predao knjigu, uradio prelom negde polovinom aprila ove godine. Ona se pojavila polovinom, krajem maja. Ja sam od polovine aprila na ovamo već dopisao tonu raznih stvari. I to je potpuno... Znači, ova knjiga ne zna sve. Ne zna sve, ova ne zna sve, ali moj kompjuter zna. Pritom ne govorim ovim, ne znam, tipa Neno Belan je sad objavio neki album, pa je već, ili ne znam, upisao sam u moj kompjuter datum kad je umrla Jadranka Stojaković, nego govorim o stvarima koje sam retro saznavao, dakle, nešto sam bio krajem juna meseca u Zagrebu, jer je Croatia Records pravila neku promociju povodom svojih izdanja, onih Ultimate Collection, i onda su stvarno skupili i slovenačke, i bosanske, i srpske muzičare, i novinare, i lepu jednu žurku napravili. I sad, ja sam došao sa U grupom, izlazimo tamo u prostoriju, to jest u onom delu gde je bivši Jugoton,
I sad idu Žika i Dragi Elić ispred mene i odjedan put neki frajer onako dugokosi trči prema Žiki i tapše ga po ramenu i onako mnogo se raduje i Žika ga ovako belo gleda i kaže, izvini, ja ne mogu se setim ko si ti. On kaže, pa Davor Rodik, čuveni Davor Rodik, pedal stil gitarista iz grupe Plava trava zaborava. I sad Žika, kad ga je prepoznao, zagrle se i sve, i tu izmene koju, ajde idemo unutra da ovaj, kao popijemo piće, i tu ja idem sa Žikom. A sad ne znam da li znate, dakle, na posljednjem albumu U grupe Žika u dve pesme svira tu pedal stil gitaru koju je po stare dane naučio, i Žika koji je 42. godište je prvi put u životu komponovao i dve pesme na novom albumu Žika i peva i komponovao ih je i svira dakle, tu gitaru. Ja kažem, Žiko, pa boga ti, pa to ti je kolega. Kaže, da ja s njim da se merim, što je mnogo lepo, ta vrsta skromnosti je dosta retka ovaj, kod muzičara, tako da sam između ostalog ubacio te neke podatke vezane što sam saznao je Davora Rodika i tako dalje, dosta kabast odgovor, ali ovaj, ne zna ova knjiga sve. Ali saznaće. Polako, mlada je. A što se organizatora tiče, oni su iskoristili tvoje gostovanje kod Kesića, pa je to malo stavljeno, da ljudi vide ko je Petar Ignjatović, šta i kako. I gde baš kod Kesića? Baš kod Kesića. I tu je sad, i meni je, da, i meni je ovo pre dva meseca. Ne, nego nije zgodno kod Kesića. Pa jeste, ali je sad tu meni ostalo nedorečeno jedno pitanje. Gospodine Petar Ignjatoviću, hoće li vama suditi srpski narod? Kako se stvari neće? Dakle, ima li ovde nekog iz Republike Srpske? Ima, naravno. A Kesić nije dao da kažeš? Ne, on je, znaš kako on brzoplet. I to isto gledao je to kod Kesića, moj prijatelj, nemački novinar Rudiger Rosig, koji je balkanolog i koji govori dosta dobro naš jezik, to jest naše jezike, jer mu je prva žena iz Zagreba, druga je Nemica koju je upoznao na kursu turskog, a treća je iz Sarajeva i onda Rudi potpuno, kad se zabrblja, paralelno koristi kužiš, bre i ba. I uopšte ne primećuje kako mu te ove, poštapalice sede i onda gleda i kao, čekaj, zašto ti je ovaj Kesići, ili kako je već rekao, kao, zašto ti nije dao da kažeš za Republiku Srpsku, u čemu je kao politički trik? Ja kažem, nije trik, taman posla, daleko od toga. Dakle, ima grupa Sopot, ima, bože, Revolt, ima 3-4 benda, ali ovaj, mislim da je taj koji me, dakle, ko ne zna, idem ja ulicom pred 12-13 godina i prilazi mi čovek sa, bukvalno ni zdravo ništa, nego sudit će ti srpski narod, nema, grupa iz Republike Srpske. Mislim da je on govorio na Bosnu pre rata. Zato što nema ni jedne grupe iz okoline Banja Luke pre rata, nego je sve sarajevska scena. A bila grupa Dinar? Pa jeste, ali znaš... E, a šta je onda uslov da se nađe? To je veoma teško, veoma je teško napraviti tu liniju. Ja se time mučim, dakle, od kako sam krenuo da pravim taj neki imaginarni sadržaj. Prva stvar koju sam ja uradio kad sam uopšte počeo da razmišljam o knjizi je bila da napravim sadržaj. I budući da sam tih ranih 90-ih godina skupio kompletnu specijalizovanu muzičku štampu koja je u Jugoslaviji izlazila i onda sam krenuo to sve da listam, da sortiram, da popisujem gde, kao i šta, jedan od kriterijuma mi je bio, dakle, kad govorimo o toj nekoj, da kažem, prošlosti, zastupljenost određenih grupa u medijima. Dakle, ako smo mi tada prepoznavali da je bitno pisati o tim grupama, to je amen. Dakle, tu uopšte ne dolazi u pitanje moj muzički ukus, ništa. To je nešto što je u trenutku prepoznato. Naravno da ima tu, to jest da tu nije bilo nekih grupa koje su bile u medijima, ali ih ja nisam stavio u knjigu, jer sam se trudio da u okviru određenih žarova izvučem samo najreprezentativnije predstavnike, što je takođe vrlo subjektivna stvar, šta je najreprezentativnije, ali sa druge strane, dakle, tiraž je veoma bitan. Zatim stavljao sam neke grupe koje su potpuni underground, koje relativno malo ljudi zna, ali ja lično smatram da su radili kvalitetne stvari, jer negde ovu knjigu doživljavam i kao nekakav vodič ili, ne znam, rock'n'roll za početnike. Dakle, da nekome sugerišem šta je sve postojalo i šta bi možda moglo da bude zanimljivo. I treće su grupe koje nisu imale neki preterani medijski odjek, ali su na ovaj ili onaj način uticale na druge generacije. I naravno da je sve podložno, to jest deo toga je sigurno podložan kritici i
svako bi napravio, siguran sam, jedno 70-80% isti sadržaj, a ostalo je tu nekako malo lična priča. Ovakve knjige na zapadu to rade čitavi timovi. Ne ostavi se jednom čoveku, pa ajde ti se snalazi, a mi ćemo ti pomažemo, pa ko pomogne, ko ne pomogne. Kako izgledalo to prvo izdanje kad je počela priča, je ono što ja znam, recimo, da je Peca Popović, da sad ne nabrajamo te poznate, naše priznate rok novinare, da su to i rekli, jao, super ideja, odlično, to, pa to treba da se uradi, evo ti moja arhiva, samo mene ne mešaju u to. Pa nije baš, nemoj da me veliki mešaš, posao. Ali to, Dražen Vrdoljak, naš jako dobar prijatelj, nažalost, pokojni je meni rekao, ja sam tri puta sedao da to pišem. To nema kraja, to je potpuno, pritom govorim o periodu 86. 7. godine smo oni ja o tome pričali. I to kao, evo ti sve što ja imam i puno sreće. I ovaj, ja ću sad verovatno vam pričati nešto što ste možda imali prilike već da čujete u nekim intervjuima koje sam davao, ali ja dok sam to pisao, ja nisam uopšte bio siguran da ću to ikada završiti, ali mi je nekako bilo dobro da pobegnem. Izvini, nisi, pa ima još materijala. Nisam završio. Još ima. Sad, malo pre smo saznali da ima još. Mislim, nikad nisam očekivao da ću da izguram to kao knjigu. I ovaj, tako da sam ja u stvari imao ideju, to jest tu vrstu opterećenosti i odgovornosti da to mora da izađe kao knjiga, ja to nikad ne bi završio. Ali ovako je išlo kao nekakav hobi, kao bekstvo od dnevnika, od dodatka dnevnika, od svih onih, dakle, šta smo imali 93. 4. 5. 6. I, ovaj, i mislim, odličan izgovor da ne učestvujem u tadašnjoj stvarnosti, bar ne ono što, više nego što je neophodno. Tako da, ovaj, prosto ne znam šta da ti kažem, mislim da je negdje sam osetio odgovornost, u stvari zbog toga što sam godinama sedeo po kafanama, kad ono sedimo i pričamo, i onda priča o tome kako radim enciklopediju, da nisam jednu reč napisao. I kao, aman više, nemoj da lažeš ni sebe, ni druge, i kao probaj to da izguraš. Tako da, iz današnje perspektive, ja to ne doživljavam kao naporan posao, ali u stvari je dosta vremena oduzelo i vredilo, čini mi se. Koje su stanja preulađivala kad kreneš da radiš? Znači, u jednom trenutku pretpostavljam da kažeš, ej, ja, dosta mi. Pa se onda oduševiš, kad kao i svaki one koji kopaju pomalo, pa iščačkaš neku informaciju, nešto, pa se oduševiš. Znači, šta je tu bilo? Više tih lepih stvari? Poletiranja ili... Ma sigurno više lepih stvari. Trpi porodica? Trpi porodica, naravno, ali mislim, znači, ono, svaki ozbiljan posao trpi porodica, tako da to nije baš neki ovaj... Nije ništa specijalno. Imao sam te situacije kad naletim na neke obskurne tekstove gde nađem neke podatke potpuno zaboravljene i stvarno ta vrsta radosti i ona ispunjenosti kao nešto, danas sam nešto dobro uradio. A onda ujutru se probudim, odmah palim kompjuter da ponovo to pročitam, da vidim da se nisam, znaš, ono, zaludeo, nego da li to zaista ovaj, ima tu neku težinu kako sam ja doživljavao. I zato sam, recimo, pošto sam na prethodnim izdanjima knjige, to jest na prvom, ne naravno, ali na drugom i trećem, na zadnjoj korici sam izvukao te neke najspecifičnije rečenice iz raznih recenzija koje su izazele po celoj bivšoj Jugoslaviji. Sad sam ukapirao da je glupo da to ponavljam, zato što prvo, gro ljudi je to već pročitao, drugo, deo tih recenzija su pretežno, izvukao sam one koje su imale glupu nacionalističku potku i kao, pošto se situacija, jel da učinila, mi se sredila, da sve je normalno. Sve je normalno, nema više tipa. Da nema potrebe. I sada razmišljao sam šta da stavim na zadnju koricu i onda sam upravo došao do kao tog rešenja. Ajde da nanižem sve te neke neobičnosti, bizarnosti, anegdote i vidim da tu ljudi sa zadovoljstvom citiraju i čitaju, ali sad imam drugi pritisak, sad me stalno, svaki čas me neko sreće i ovako kaže, e, a što ti sad ne bi napisao jednu knjigu u kojoj bi bile ove razne anegdote, o sve što ti znaš, ono, backstage i to. Ja kažem, to bi bila mnogo dosadna knjiga. Kako dosadna, pa to je anegdota. Ja kažem, pa ono što bi bilo zanimljivo, ne mogu da napišem. Kako ne možeš? Ja kažem, pa ne može to da ide u javnost. Pa nema veze. Pod pseudonimom. Da, to mi kaže. Ne moramo da znamo o kome se radi, ali onako... Ali možeš misliti.
pa ko se prepozna. I onda sam se, izvukao sam se na rečenicu, da su ti ljudi mislili da ću ja to da objavim, ja nikada u taj backstage ne bi ušao. Je li tako? Pa slažem se, ali to je, sad i ne moraš da uđeš u backstage, ako imaš dovoljno materijala. Moram i ja da citiram. Samo, meni je interesantno, pošto iako knjiga uvijek ima grešaka, pogotovo enciklopedija gdje ne znam, promaši se godina, pa neki put promaši autor, neki put promaši onaj što kucka, neki put promaši štamparija. Kako, i na omotima ploča je bilo dosta dosta. I kako izgleda grešaka skupljati, recimo, kada treba, kaže se, da grupa Hari Mata Hari snimila ploče Ja te volim najviše na svijetu, volio bih da te ne volim, strah me da te volim, ja nemam snage da te volim. Album se zove Strah, ja nemam snage da te ne volim. Eto greške. Izgleda dosta monotono. Koliko ti u stvari provjeravaš da ne promašiš? Uff, to je što kaže moj prijatelj, koncentrišem se ko Marks. Zaista sam se trudio maksimalno da vodim. A provjerio sam, izvini, u knjizi lepo stoji kako mi se zove album. A na posljednjoj strani ne, greška. Ima neš. Naravno. To ne, što može da upropasti život nekom. Tako je, vrlo često. Gde je baš na ne? Naljutit će se možda Karina, pa Karin kad vidi kviz pitanja. Jer u stvari, zašto je kviz pitanje? Zato što kaže, ako 75% od ovoga već znate, onda vam Exiura enciklopedija ne treba. Evo, to su, tu su pitanja, ima ih koliko? Ne znam. Da, ne, 100% ih ima. Ima ih puno, ne? Bilo mi je dosta zgodno ovih zadnjih 6-7 godina zato što se pojavilo nekoliko sajtova koji su veoma pedantno urađeni. Jedan se zove Disco.gs, gde su skenirani omoti, prepisano šta sve piše na omotima, i to je stvarno bilo dobro zato što i neke ploče nikada nisam imao u ruci. Nema ih mnogo, ali nisam, i sad sam tu stvarno nalazio neke vrlo korisne podatke. Onda je bilo prilično komplikovano oko ovih Wikipedija i čuda, zato što najčešće wikipedijske jedinice pišu autori sami o sebi. I sad kad to čitaš, ispada da u bivšoj Jugoslaviji ne postoji grupa koja je prodala ispod 100.000 primjeraka. Svi su prodali 100.000 primjeraka. Mošo, izvini. Kod vas to ne piše. Kod vas to ne piše. Ne, ali to je stvarno fascinantno, zato što kao ta Wikipedija jako se vodi računa, pa treba dati iz kog je izvora, pa oni izbacuju ono što nije tačno i tako dalje. Međutim, zaista to ono svake hvaljenje, svaki rom svoga konja hvali, potpuno impresivno. I sad je naravno trebalo proceniti, pa korektno. Da, treba procenimo kako se zadržavalo. Nikad ne znaš iz kog NVO-a ko sedi i prijavi tamo Sonju i Serko, pa ne drljamo. Politički korektno. Svaki CD-ROM svoga konja hvali. To je kao što sam se zezao ovdje u uvodnom delu, sam krenuo da pričam kako je umrlo muzičko novinarstvo i kako mene više niko ne angažuje da radim nešto kao muzički novinar, ali svi hoće da im dođem da gostujem u emisijama, da kad umre David Bowie, ja bi mogao da dajem ceo dan intervjue za sve moguće medije, što je naravno sve na volonterskoj bazi, i kako je meni u stvari ova knjiga to kao mala oaza gde sam se ja sakrio i glumim kao muzičko novinarstvo i dalje. I da za prethodno izdanje knjige je Dimitrije Vojnov, danas cenjeni dramaturg, napisao recenziju na danas nažalost pokojnom sajtu Popbox. Jedna od ključnih recenzija, rečenica u njegove recenzije, da ovoj knjizi internet ništa ne može. Ja sam to stvarno doživio kao veliki kompliment. I onda u tom uvodnom tekstu kažem da, kao zahvaljujući knjizi, ja u ova moderna elektronska vremena se i dalje bavim starinskim načinom novinarstva i da ta vremena mogu da mi cvitnu pod Windows. I to je nekako nova konstrukcija koja mi se mnogo sviđa da je koristi. A još nisam postao član Twittera, tako da mogu da se igram sa tim. Mlaci, nikad se ne zna da ove... A pokoj mene je Juriš. O, ne, čak sam došao na posao pre neki dan i pitao moje mlade kolege, znao sam da će da mi se smeju u lice i kaže, ljudi, šta je to Pokemon? Pojma nisam.
E, da, šta sam htio da kažem, ljudi. Wikipedia, dakle, to sam isto negde pričao, pa se izvinjamo ako neko već čuo. Dakle, uđem ja u wikipedijsku jedinicu Plave trave zaborava, poznate hrvatske country grupe. I sve što sam pročitao, otprilike se poklapa sa, sa onim što ima kod mene u knjizi. A ovu priču sam inače govorio pre mesec dana na promociji knjige u Rijeci, gde je bilo puno riječkih muzičara. I jedna informacija u toj wikipedijskoj jedinici o njima je da su uvršćeni u country enciklopediju, englesku country enciklopediju koja je izašla 1997. godine. Možda ne piše englesku, ali kao svetsku country enciklopediju. I sad ja ukucam to kao country enciklopedije, dobijem opet neku wikipedijsku jedinicu o svim enciklopedijama i gro tih specijalizovanih enciklopedija napisao čuveni engleski muzički novinar Colin Larkin, i ima country enciklopedija izašla 97. godine. Ja onda ukucam Colina Larkina, dobijem njegov sajt i početak sajta, kao on sedi u nekoj ono ladanskoj kući, što bi se reklo, onako stari gospodin Englez, i ovako piše ispod. Dakle, molim, ovo je moj mail, molim vas da mi niko više ne šalje mailove sa pitanjima vezanim za muzičke enciklopedije, ja sam taj posao prodao pre 5 godina i više se time ne bavim, sad je u nekim bedekerima ili ne znam šta. I ja mu napišem, poštovani gospodine Larkin, ja sam taj i taj iz Srbije, radim to i to. Čak se ne izvinim što mu postavljam pitanje vezano, ali imam informaciju da je hrvatska grupa Plava trava zaborava zastupljena u vašoj enciklopediji, budući da radim dopunjeno izdanje, da li biste mogli to da mi potvrdite? Sljedećeg dana stiže odgovor, poštovani Petre, pogledao sam u enciklopediju, nema ih. Pogledao sam u svoju databazu, nema ih. Izgleda da je ovde ključna reč, zaborav. Završi se promocija u Rijeci, meni prilazi moj drug riječki bubnjar Alen i kaže, e vidi, sad sam dok si to pričao poslao SMS članu grupe Plava trava zaborava kojim radim i pitam, jel jeste vi u country enciklopediji strano? Jesmo, kaže, kako ću da ga mučim kad ga sretim? Tako da treba biti oprezan. Istraživačko novinarstvo, danas ne znam koliko je lako, sediš kući, slikaš, Google čuda čini, a u ono vreme kad se kretalo... Štap i kanap. Ali zaista šta pikano. Pa još nema ni telefonskih veza, je to nema, još ni sa Srbijom, ni sa Bosnom. Ne taza, rat je bio... Uvijek. Ja sam počeo 92. Da, rat uvijek. I onda sam imao te neke situacije, recimo, Ognjen Tvrtković je jedan od pionira muzičkog novinarstva u Sarajevu. I Ognjen je, onako, kako mu prezime kaže, jedan dosta tvrdoglav lik, na meni jako drag, naravno. On je dosta loše prošao tokom rata u Sarajevu i uspeo da se izvuče jer je razboleo se, bio nešto gadno i dakle u Ljubljani je uspeo da se skocka, izleči i tako dalje. I tu i tamo kad sam, nešto smo se mi čuli telefonom sa Slovenijom i moglo, i onda on meni jedan put kaže, čuo sam da pišeš tu enciklopediju, šta ti to treba, šta spajaš opet Jugoslaviju, vi četnici ovo, Ognjene, smiri se, molim te, istorijska činjenica da je postojala zemlja, da je postojala scena, molim te, to nema nikakve konotacije. Uglavnom, on veoma protiv toga, a svakih mesec dana mi stiže kovera od njega i su mi gore, pres materijali, iseckani tekstovi, a lajba hovala, dakle, svesrdno koristi, ali jako protiv toga, tako da dokle god šalje materijal, neka pričaš tako hoće, nema problema, važno je da u onih 500 grama učeš ovo. Koliko njega? Ne, on je u prvih. U kilogramu. U ključnom trenutku. I zaista je bilo teško. Ja sam imao te neke, baš sam se trudio kad god su bili, recimo, a tada nisu bili pretvrdeno česti muzički festivali kojih danas ima na stotine, tako da kad god je nešto bilo u Sloveniji ili u Makedoniji gde su se nalazili ovi razni, onda sam ja išao tamo i onda je to stvarno bilo ono, ko policajac notesom, kad si rođen, a koji ti je prvi bend, šta si ovo, šta si ono. Tako da i dan danas ono nalazim te notese ispunjene i pravo ti kažem, čuvam ih, žao mi je to da bacim. A kad smo kod zaborava, pa kad pitaš neko, znači ti i sami muzičari ne mogu sve da se sete. Kako to išlo? Pa, znaš šta, pokušao sam da ukrstim, pa sad pitam jednu nešto basistu, pitam nešto gitaristu, pa sad vidim, znaš, ja sam imao i situacije recimo sa Dadom Topićem, koji mi je
u tri navrata ispričao različite priče o tome kako je dobio ime Adolf. Tako da, onda ja ništa nisam stavio u knjizi o tome kako je dobio ime Adolf. Onda nam ispričao ako nema u knjizi. Pa mislim, jedna teorija je, jedna njegova priča je da je, pošto su oni bili iz jako siromašne porodice, i kad se on rodio, onda je tata za kuma uzeo svog dobrog prijatelja, jednog imućnijeg, da li sajđiju ili juvelira, iz Osijeka, koji je bio jevrej i koji se zvao Adolf, i koji je detetu 49. mislim da je dao do 49. godište, dao ime Adolf. Proverit ću. Da. Iako, pa, a kao Ćale je imao ideju to, kao ako se njemu nešto desi, onda će kum, naravno, da vodi računa o detetu. I onda ja pitam Dadu, majke ti, kako je to bilo pre odrastati, a zoveš se Adolf, tih godina, 50. Znaš, ono, dođeš u treći osnovne i ovaj otvor, Adolf Topić! I sve te devojčice s mržnjom gledaju. Ili mi mulci, kao imamo 17-18 godina, idemo nešto po gradu, nemamo još lične karte, zaustavljena od policije, kako se ko zove, kako kažem, Adolf, odmah u glavu. Tako da nije, sigurno da nije bilo ovako, nema veze šta je bio razlog, jer se dugo su se širili ti mitovi, kao Dado Topić je 42. godište, dali su mu ime Adolf, su se ložili, čovjek rođen posle rata. Ali ima isto jedna jako dobra priča vezana za Dadu Topića. Ja sam se nosio mišlju i čak smo Dado i ja pričali o tome da ja napravim, dakle, knjigu o Dadi, ali nikako negde da se sretnemo. I sad tako par puta kad smo nešto sedeli i pričali, jedna od epizoda iz Dadovog života, on je bio optužen da je izbegao u vojni odlazak u vojsku i bio je u zatvoru. I ceo jedan album je u stvari posvećen tom boravku u zatvoru, to je par pesama na tom albumu. Izvini, samo zove mlađe, tad je bilo obavezno služenje vojnog roka. Da. I sad je... Ko ne ode, ide u zatvor. Ja, koliko se sećam, nikada u medijima nije bila zvanično kao njegova priča kako je došlo do toga. Ispostavi se da su... Dakle, grupa Time je bila odlična grupa, ali je Dado mnogo volao da teskari. I gde god oni su bili u kasnijoj fazi, mala jedinica, vrlo brza i efikasna, i Dado je imao i svoj razlaz, dakle, da bi što bolje mogli da odgovore na svaki poziv. I Zagreb, studentski centar, njega zovu, pošto je 5 dana, recimo, bio nekakav... kako se to zvalo, seminar ili šta ja znam, mladih aktivista Saveza socijalističke omladine Jugoslavije. I zadnje večeri im prave žurku i da svira grupa Taj. I kaže, Dado, mi sviramo, sve je super, oni se malo opili, niska je bina relativno bila i ovi neki magrci krenu da lome flaše i da mi buše razlas. I kaže, ja popizdim totalno i krenu da urlam na njih, ono, da mi ne buše razlas. Krenemo sledeću stvar, oni nastave da cepaju one, i onda, kaže, prekinuo sam svirku, počeo sam, kakva je budućnost ove zemlje, vi treba jednog dana da je vodite, vi ste ološ, bagra, prekine koncert i ode. U 2 noću mu upada vojna policija sa falsifikovanim, da je bio pozvan da služi vojni rok, a da se nije odazvao, i trpaju ga u vojni zatvor. Kaže, skinuli su me golog i stavili me na kameni pod i 24 sata sam bio tamo na lebu i vodi. I u jednom trenutku kad je ovaj unosio mu nekakav tanjir, nekakvog čorbuljaka, šta li, prošao neki mladi oficir koji je vidio Dadu Topića koji sedi god. I izvuče ga tu, da mu telefon, zvao menadžera i uspeju da ga izvuku, ali je pokrenut proces i on je bio recimo 5-6 meseci u zatvoru, odmah posle toga u vojsku, tako da je to jedno zanimljivo iskustvo. Znaš, hoćeš spasiti s razglas. Tako da mislim da bi bilo dobro za knjigu, ali još bolje za film. To bi bila dobra hvala. Pazi, on seriju možemo da snimimo o njegovom životu. Tako da to nema u knjizi. Pa mislim, romanovska bi knjiga bila u tomovima. Već previše. Dostojevski i ja. Pa i Tašić. Kaži mi ovako, interesujem se, kako gledaš na poplavu zadnjih godina realitija gde su... Ne gledam. Ali si učestvovao u onoj žiri. A pa dobro, to. Pa to je to. Ali to je bilo drugačije. Pa jeste.
I, kako gledaš na to, recimo, šta bi ti kao neko koji je tu godinama i decenijama na sceni, šta bi rekao tim klincima koji, čini mi se, sve više i više pokušavaju se uključaju u to? Ranije su bendovi, zna se, to je i Massimo Savić, da mi isto pričaju. Zna se, gitara, garaža, vežbe, pa opet vežbe, pa se usudi da se popneš na binu ako smeš, pa... A ovo kad odjedan put izađeš na nešto što je vrhunska produkcija i totalno se, kaže, pogube klinci u celom priču. Dob, ozini, ja sam mislio ti pričaš o Farmama i u svemu tome. Ne, mislim na tipa... A ove takmičenje pevanja i to. Šta, kako se vi... Pa mislim, znaš šta, to je... Takmičenje u pevanju, ne mislim parovi Farma i to. Okej, zato si me zbunio. S obzirom da ja imam, mislim, ja sam potpisao ugovor sa BK televizijom da ne smem ništa da pričam protiv emisije Idol. Znači, ali budući da BK televizija više ne postoji, i nema pravo naslednika. Ni taj ugovor više ne postoji. A mislim, pazi, takvih takmičenja ima od ranih 50-ih godina. Pa je, ne znam, Radio Beograd 60-ih godina imao tu čuvenu emisiju Studio 6 vam pruža šansu, gde su dolazili, dakle, mladi talentovani pevači da bi probali da se afirmišu. Nije to ništa novo. Međutim, ovo je postalo jako devijantno, jer je, mislim, zaista se pretvorilo u formiranje malih kopija. I to je najgora stvar koja može nekome da se desi ako želi nešto kreativno da radi, da od malih nogu krene da proba da bude kao nešto. To je Kornelije Kovač par puta rekao, prestao je više da radi muziku za pevače, pesme za pevače, jer su počeli masovno da mu dolaze. Ja kažu, bato, vidi ovako, pazi, imam para, htio bi da mi napraviš jednu pesmu, ali da bude kao. Kaže, onog trenutka kad počne kao, ja mu samo pokažem na vrata. Ja ne pravim pesme koje su kao, nego pesme koje leže toj osobi. E sad, dakle, to ih potpuno pravi. Znaš, to je kao što ti odeš na, ne znam, na koncert Cecin, i bar tako kažu, nikad nisam bio na Cecinom koncertu, i da u prvih 50 redova su klonirane male Cece. I to stvarno zvuči virdovijeno. To je zombi publika. E, svi ti reality programi vaspitavaju tu decu da budu mala Beyoncé, mala ovo, mala ono, u nadi da će jednog dana biti velika, ali neće biti velika ona, nego velika kopija nečija, i to je zastrašujuća stvar. Znaš, to je kao, malo pre sam nekome pričao isto, da, ovo sad za televiziju što smo snimali, dakle, ima grupa Ničim izazvan, i ja sam se puno lomio da li da ih stavim u knjigu ili ne, budući da su jako popularni i da je deo njihovog imidža, to jest poetike, negde mi se sviđa, ali mi jako smeta koliko kopiraju Rundeka i koliko taj Rundek izbija iz njih. I juna prošle godine sam se ja sa Rundekom vraćao iz Zagreba za Beograd, pričali o raznim stvarima, i ja ga između ostalo pitam šta misli u grupi Ničim izazvani. On kaže, nikad nisam čuo za njih. Kaj su oni? Ja kažem, oni su ti sirotinski Rundek. Kako? On je pomislio nekako da je to uvredljivo za njega. Kaže, ma ne, nego bend koji je izašao otprilike ispod tvog šinjela, pokušavaju negde tvoju poetiku i tu muziku, ali to nekako ne leži, mislim. Nisu loši, ali ponekad imaju previše slogova, pa se muče da ispevaju sve što treba. I uglavnom, kasnije ja njih upoznam i sve im to ispričam. A krajem avgusta prošle godine mi stiže pres informacija zvanična koja je cirkularno svima stigla. Oni, dakle, daju link da se pogleda, snimili su sa Rundekom duet. I sad, što je jako lepo da neko pravi zezanje na svoj račun, objašnjavaju kako je došlo do tog dueta. Učestvovali su na, recimo, Bedem festivalu u Crnoj Gori ili Lake festivalu ili tako nešto, gde su bili Sars, oni, Rundek, Husi, Bad Copy i tako dalje, i sad su na terasi tog prepodneva, svi muzičari su se skupili, oni vide Rundeka i krenu da ferceraju, idu kod njega da se upoznaju sa njim, i sad mu se predstavljaju i kažu, mi smo jako želili da vas upoznamo, mi smo iz grupe Ničim izazvan, ne znam da ste čuli za nas, neka nam kaže, ha, Bad Copy, a? Dakle, ne, niste razumeli, Bad Copy su oni tamo, a mi smo Ničim izazvan. Bad Copy, znam, rekao mi Per. I sad je to mnogo slatko da oni to stave u svoj pres materijal, zato što bi kao neko bio u fazonu da to sakrije, da se desilo. Tako da je to
ukratko da ti odgovorim, mnogo je bitno biti svoj. Mislite, na sve te, znači, ta sva ta muzička takmičenja, da li možda onda tu žiri treba da kanališe stvari? Pa mi, ja sam se trudio, ja sam pokušavao toj nekoj deci da objasnim šta tu, mislim, kao tipa, ne znam, imaš dobar glas i dobar osjećaj za ritam, intonaciju i sve, ali potpuno pokušavaš da skineš boju glasa te i te osobe koju, dakle, probaj tu pesmu. Ja sam se ubio da im objasnim šta je obrada, a šta je sviranje tuđe pesme. Dakle, obrada je nešto u čemu se vidi autorski, ja se opet vratit ću se na Žiku Jelića, koga mnogo volim. Ja radim intervju sa Ju grupom, sa Žikom, negde 86. godine i između ostalog ga pitam u to vreme je koja disciplina kičme obradila pesmu Čudna šuma. I sad koja je fenomenalnu obradu napravio. Meni je to jedna od najboljih obrada ikada na ovim prostorima, ali je potpuno drugačija, izmeštena. Pritom, ja sam to doživeo da je on uradio poštujući original. I pitan Žiku i Žika kaže... Pa ja ne znam, ja kad sam to prvi put čuo, ja nisam znao da li da ga bijem ili da mu čestitam. I to je potpuno logičan odgovor, zato što je ovaj izmestio potpuno celu tu pesmu, ali joj je dao neku potpuno novu krv. E, to je bila moja nekakva ideja u toj emisiji da probam. Ok, kao u redu, slušate, naslušani ste, imate stvari koje volite, ali mora nešto svoje da bude. A taj, što se tiče tog idola, a što je namešten bio? Što je izgubio Leskočanku u finalu? Što si glasao protiv nje? Da, zaboravio sam na taj moment. Aha! Meni se desila mi se jedna zanimljiva situacija. Mislim, namešten je zato što nije pobedila Leskočanka. Da, jasno mi je. Ne očekaš da mi kažemo, mi su lokal patriote. Ja sam u mojoj ulici se pojavio neki frajer onako nabildovan, vozi motore i ogromne džipove i deluje malo kriminogeno, ali neverovatno ljubazan, dobran komšija, sve onako kako treba. I jednog dana u vreme toga, ja izlazim iz kola, on mi prilazi onako dijagonalno i kaže, a nosi onako naočare za sunce, kaže, gledao sam te u onoj komisiji što si. Koja komisija? I onoj devojčici Aleksandri si rekao da ne ume da peva. Suza mi je krenula. Ja ne mogu da peva. Duševan čovjek. Verovatno da smo učinili. Ne znam. Možda poreklo. Ne znam. Ne znam, možda imao nekih poslova ovde, pa je bio emotivan. Bilo je tad, ne znam, ovde su nešto mediji objavljivali kao tamo glasali smo, pa nisu primili glasove, pa... Taj lokal patriotizam, to je... Pazi, sve je moguće, sa BK televizijom je sve moguće. Mada se ni pobednica nije usrećila nešto sa karijerom. A i ona je isto bila onako... I jako su popali. S obzirom da je književno veče, i da, kad je književno veče, te čitaju se isrišci, odlomci, nama glumci otkazali, tako da... Lirski delovi je... Taj lirski moment izostaće. Pohvalile se kola glumcima. Da, nisu popravili, tako da... Ili da neko uzme da pročita. Čarne, kako me gleda. Pazi, ti... E, dobro, ti izuzetno lepo si čitao prošli put na promociji svoje knjige. Dakle, na primjer, nešto o Bijelom dugmetu ili... Ko je najveći domaći band? To te svi pitaju. I ti uvek kažeš nešto... Možda se nešto pomenuo među vremenu. Ne, znaš šta, e, vidi, sad si me podsjetio. Ako odbiješ tekst, onda smak. Ako pišeš tekstove. Jo, da, tekstovi su strašni. Tekstovi su strašni. Veće gluposti da dobi su ispravo. Toliko smak. Ne se slušao kad ti reke se daje. Pre jednog, kad je Bregović krenuo sa ovim orkestrom za svadbe i sahrane, ali da mu peva Alen Islamović. I sad mene moj drug koji radi nedeljno popodne na televiziji Beograd pozove i kaže ajde kao Alen nam je gost, ajde ako bi bio ljubazan da dođeš da kao nešto i ti pričaš o fenomenu Bijelog dugmeta i tako dalje. I
I to kao prođe, kako prođe, ja sam tu malo nisam prosto mogu da odolim da ne objasnim to kao kod bijelog dugmeta koliko ima dobrih i koliko loših stvari i tako dalje. Vidim da se Ada nije baš najprijatnije osjećao, ali jebi ga. I posle kad se završilo, meni voditelj kaže, jao, znate, ja sam na ivici bio da vas pitam ko je po vama najbolji prevač bijelog dugmeta. I onda sam shvatio da to ipak nije u redu, mislim, kad je čovjek tu. Ja budem opozvanu kao super što nisi pitao, zato što bi me stvarno stavio u neprijatnu situaciju. Ali se post festum setim jedne anegdote. Dakle, moj prijatelj Josip Dujmović, muzički novinar iz Zenice, je pre 10 godina napisao jako dobru knjigu o indeksima. Sa puno dobrih anegdota i raznih priča i tako dalje. I jedna od anegdota je, sedi, dakle, ekipa u kafiću, tu su, naravno, Davorin Popović, Kemal Monteno i celo to društvo, i cirkeri. I sad pojavljuje se ono Lero, kako je lep izgled, izgled za one gradske, onako malo božje ljude. I sad on prilazi kod njih, oblizuje se, ogrebu bi se za neko piće, ogrebu bi se za neku, za neku cigaru, i sad jedan od mangupa kaže, ajde, ajde, daćemo ti i pivu i cigaru, ali da kažeš ko je bolji pjevač. Davorin ili Kemo. I ovaj kao, pa ne, pa ne. I sad ovaj krene da ga kinje. Pa ne mogu da kažem. Kaže, zašto ne mogu? Pa ne mogu, ljuti će se Kemo. Tako ne mogu da ti izvučem ko je. ljuti će se. Kora Đorđević. Tanja, probijemo termin ili za... Pa dobro, možemo još nekako, no, još malo. Ajde da... Ako neko ima pitanje? Pošto smo u Leskovcu, jeli u Mugnešnom festivalu, Igor, jel ima išćeg od Leskovca ovaj? To sam teo da... Ima li neki Leskovčanin ovde ili da palimo to odmah? Ne da ja znam. Možda ima neko koje je poreklo. Ništa, evo da, evo, ja ovom ovoga napraviti. Za sledeći... Čekaj, ima ovde... A nema Leskovačka gitarijada? Nema. Eto, katastrofa. Baci. O čemu pričam? Znači, morat će da se ubaci, priča ćemo. Aneks. Pazite, misli, ja sam u jedinicu koji će festivalu na Balkanu, pa to jeste, zato što se gubnjeva priče, da budemo se. Ništa ne sugerišem ove, nego prosto... Nameć. Ja preporučujem. Ja ne, a s druge strane, kad pričamo već o bubnjarima, oni jesu te ove cele priče. Koliko bubnjari, koji bubnjari su u stvari ostavljali ono? Ko je najbolji bubnjar? A da se ne naljuti... Da, već nisam. Znači, koji su ostavljali onako neki? Pošto su bubnjari, obično ta priča koja je pozadnji, koja je nešto. Pa to nije uopšte... Nije kratka priča, zato što svaki muzičar će vam reći da stvarno je osnova benda bubnjar. I sad od ovih kreativnijih, da počnem, ne znam, od Ratka Divjaka, dakle, čovjeka koji je prvo krenuo u Dinamitima sa Bočekom i Topićem, pa kasnije grupa Time i plesni orkestar Radio Televizije Ljubljana, zatim jedan od veoma značajnih sigurno je Garo Tavitijan. A opet, on je od onih neobuzdanih, onako koji to tipa kad je njega Dragoljub zamenio u Lebi Sol. I sad, ako je Garo kad je radio prelaz jedno 15 puta zvekno, Dragoljub je 6 ili 7. I ti ukrasi koje je ovaj imao su super, ali su negde gušili sliku. Tako da, opet je to jako osobena priča. Ja lično volim umerenije bubnjare, dakle, one koji su tako više u funkciji benda, nego ove koji su eksplozivni. A, mislim, s druge strane, Lav Bratuša, jedan od ovih uslovno novijih, bez obzira što je na sceni već 25 godina, je isto jedan od tih ljudi sa osjećajem. Dakle, ima puno bubnjara koji sviraju bubnjeve, ima ih dosta koji lupaju. Tako da, mogu bi da vam nabrajam dosta ovih koji sviraju. Ali su, naravno da su izuzetno bitni. Mislim, znate, ima recimo... Toco mu je nadimak, Bože, setiću se kako se, Tomislav Brezičević, on je svirao bubnjeve u grupi Animatori i radio je kao studijski bubnjar. Jednom prilikom negde, to je bilo posle rata, u Zagrebu smo se zapili kod njega i onda mi je ispričao koje je sve
albume snimio on, a nije potpisan. Jer, znaš, molim te, nemoj ovo nikada da kažeš. Mnogo je bitno i ima puno bubnjara koji nisu bili u stanju u studiju mnogo toga da urade, pa su ih zamjenjivali ovi ozbiljni macani. Dakle, čisto time vam odgovorim koliko je važna stvar dobar bubnjar. Kako onda da je do sada, ja ne znam, zaista vi ste verovatno mnogo upućeni da se prvi put pojavlja nešto vezano za bubnjeve, kao što je prizivalo ovdje, da Drago je... A onoliko ima ovaj... gitarskih, ne znam, pa zato što je gitarista i pevač su najatraktivniji, ovo ostalo je otprilike kao tu su, da bi zadržali sliku i to je... Znate, ima... Tako je, ima, to sam godinama hteo da nateram nekog od mojih drugara koji su ilustratori, da nacrta, dakle, situacija šta, koji muzičar kad je na bini razmišlja, pa u oblak da mu stavi. I sad, gitarista, jo, što je dobra ona mala u drugom redu, ona plava. Pevač, kako sam lep. Bubljar, kako sam jak. Basista, dva, če, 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 dva. A klavijaturista, 350 karata po 4 evra, razlaz smo platili. Svaki Hvala vam. I hvala što nam dao ste vreme, pažnju, pitamo i nije što ovo je sada. Ne, ako pitajte, pitajte. Nismo završili, pitajte. Ja sam da pitam, jeste li su imali pošto nazvali srpskih i eksiju tegmatika? Ima, ali nema onoliko puno koliko zaslužuju, pošto ja nisam previše fan heavy metala i to je, dakle, ona varijanta što sam rekao, u određenim žanrovima sam birao najizrazitije. Dakle, kod reggae bendova najizrazitije, kod country bendova najizrazitije, kod heavy metala. Tako da ima bendova koji su imali i po 3-4 albuma da ih nema u knjizi. A po nekom kriterijumu bi trebali da budu, ali ima tu još jedna veoma bitna stvar, ja sam morao da podvučem crtu. I dešavalo, zaista se dešavalo da neki bendovi sa kojima komuniciram, zamolim ih da mi pošalju podatke o sebi i oni to nikad ne urade. Ja još jedan put zamolim, oni to nikad ne urade, ja kao, super, sad imam izgovor. Ono, pošto nema kraja, zaista nema kraja. Recimo, prošlog leta na Zaječarskoj gitarijadi sam Mošu zamolio da mi pošalju neku fotografiju zlatnih prstiju, da bih imao neku osveženu fotografiju. Nema veze, bit će još izdanje. Znam. Ne, prebacio si na brata, tačno, rekao si njemu da to uradi. Ja se sećam. Evo, ja se sećam. Ne, nije kraljevski apartman, to sam isto napravio grešku što nisam stavio, ali na moju grbaču. Još sam se sa Lotketom i družio. Tako da, ali jednostavno to je potpuno... Biće još izdanje. Pa, da. Nisam siguran da ću imati... Nisam siguran da ću imati znanje. Radi se na tome. Slažem se. Slažem se, ali uvek ima propusta. Koliko ima bendova? Veliki propust, ali propust. Uf, ne znam. To je li ti? Pa jedno 400-500, tako nešto. Svaki album su spoštili. Pa da. To bi već bilo katastrofa da ne bude. Da. Drugi način objavio album pre 3 meseca. I to mi je krivo, što nisu, čekali su 20 godina da objave novi album, su 3 meseca poranili da ih stavimo u knjigu. Sad sam se skoro video sa njihovim gitaristom, tako da mi je, nažalost... Da, naravno, ali to je, opet, kažem, oko 70% bendova sam siguran da bi većina i mojih kolega to stavila, a ovo ostalo su sad te neke, princip je isti i sve su ostalo nijanse. Ali imaš problema kad, stoji album, izašao tad i tad, izdavaš taj i tad. Taj i taj, u stvari. Da. A u poslednje vreme izdavaštvo nam je... Ja sam se, dosta sam se lomio oko toga, jer više ne postoje... Dakle, stavio sam... Nije to Jugoton, PGP, ko neka... Stavio sam internet i znanje. Dakle, nešto što je bend procenio da je to njihovo delo, tih 7-8 pesama,
i izbacili su ga kao izdanje, ali nikad nije izašlo kao fizičko izdanje. I onda sam napisao kao u zagradi internet izdanje, ta i ta godina kad se pojavila na netu. Ili samostalno izdanje, autorsko, već ne znam kako sam napisao, za ono što oni sami prže. Jer potpuno diskografija se promenila drastično u zadnjih 5-6 godina. Malo više. I više. I više. Crvenu jabuku, da, da. Pa, čitao sam Harry Potter. Da. A to je, pokriva popularnu muziku. Ja isto ne volim Plavi orkestar, ali ne možete to da ne stavite. Ali kako da stavite, recimo, kraljevski programi, recimo, novi. Ali, evo, našao sam... Sad sam ne, pa dobro. Sad sam našao sliku koju je u to vreme radio kao fotoreporter Lista Rock u kome smo mi radili, Kamenko Pajić, dakle, koji inače dugo godina živi u Americi, i izbaci na svom sajtu seriju fotografija, ja sam to potpuno zaboravio, dakle, Plavi orkestar potpisuje prvi album u Jugotonovoj prodavnici koja je bila na početku Knez Mihajlove kod Albanije. I ovaj je odradio seriju tada, seriju fotografije, i sad mi je dao jednu za knjigu. To zastrašujuće izgleda, to je ovako kompletna Knez Mihajlova krcata klincima koji se drže ovako ploču u vazduhu, a ispred izbezumljeni brkati policajci i prodavci drže se za ove opasače da zaštite ove jadnike koji su se stisli u radnju. Dakle, potpuno fascinantno, to je bila takva, mislim da takva euforija... Upravo to hoću da kažem, dakle, oni su, pa da, ali oni su po tiražu. Ja sam sad malo kraj, mi koji slušamo u Brzovici, sad se imamo i sebe, naravno, da zivimo i rok. Naravno, naravno. Ali, do nekog je to, na roki rok, slušaš i roki rok, sad ja se tu zamislim, da kažem, ako kažem slušam, znači, biti pa dobro, slušaš i onda i crvenu jabuku, ili tako nešto. Široko je. I onda mora da čovjek bude od ređe, da kaže, ne, ne slušam, pa kako ne slušam, ne mogu da kažem, slušam rock and roll. To je pop muzika, to je pop muzika, to se potpuno slaže. Ako slušam rock, to je onda zasad, smak, šorba, ne znam. Ali taj neki, ja sam zovem Deda Moša iz Zaječara sam. Pera me zna, vi me malo valje, ne znam komu, koliko me znate. Ja poznate me na brzinu, pošto ću skoro da zadusnem, što kaže Vlasi. Pero, hvala ti što si nam ovako lepo pričao o tome šta mislim u knjizi ću da ti kažem kad se vidimo, kad je pročitamo, ovako mogu da mlatim praznu slamu. Pošto mi moramo da sviramo u 9, izvinite ljudi, svi mi idemo. Hvala na pažnju. Dolazimo u knjižnicu. Evo ti jedna vaša nekada povežak, a vezana za Plavi orkestar. Jedan od članova grupe zvao se Džamanje Gordon, to je peti član, koji neposredno pre tvojeg prolog samo u vojsci, odlazi na studiju u Zagreb. I on nama sve vreme u Trebinju vojsci, gde još Rasim Ljajić svira suradu, bolje biti pijan i kažem to ti bolje... Čekaj, koja je to godina, izvini? To je 84. Aha. Eto, 83. Znači, Džamanje Gordon je sa njima. On svira suadu, bolje biti pio neki star i svi ga prave petrisiju, od ovo ti budi ti. A onda se dešava sa Albanijom, onda se dešava sa Nušićem u kojoj nemoguće ući u onu prodavnicu dola, jer tu su zaista kordoni policije, što više jedan dokaz da tiraš u celoj priči s tom određuje i kriterijom. S druge strane, svaka ovakva knjiga je stilesna antologija. Antologija na starom grčkom znači brati cveće. Brati cveće? Tako je. One cveće koje bereš, je pitanje tvog izbora. Da. I znači to su uvek vrlo subjektivni kriteriju u svome tome, tako da jako razumijem da je treba biti, što se mene tiče, ja sam bluzer, ja verujem da tu imaš i Pony Blank i Texas Blood i svoje divne momke koje postoje u cijeloj priči, ali moramo da poštuju Plavi orkestar i oni su deo muzičke scene. Ako ništa drugo, kroz... Antologija znači skupljati cveće.
antologije ima. Ide to Ludi. Ovo je staro večer. Mi ne pričamo o muzici plavog orkestra, nego o fenomenu plavog orkestra. Ovo je fenomen, da. To je velika razlika. I bukvalno kao onaj film o Beatlesima, to je tako izgledalo, kad Beatlesi beže kroz gde već, ovi su isto bukvalno bežali kroz Beograd od tih Kužavaca. Znači, taj fenomen do neke je muzički sad, ako bi ušli... Pitanje je šta je to? Recimo. Da li biste mogli da zamislite sebe u jednom formatu Pinkove zvezde, recimo, nekom žiriju, recimo, Bora traži se zamena i onda vi recimo... Samo što idu gore dole. Eto. I nekog tog formata, pošto ste jako subjektivni u tom muzičkom ukusu. Imao sam krajem maja meseca promociju knjige u Podgorici. Zajedno su promociju imali i podgorički bend Mikrokozma, koji smo mi objavili, pošto radim za jednu diskografsku kuću. I pre promocije mi prilazi jedna devojka, vrlo finog izgleda, onako inteligentna, i kao, da li može kraći intervju? Ja kažem, da, naravno. I ona ide po kamermana i dolazi do mene i drži u ruci mikrofon sa Sunđerom Pinka. Ja kažem, ja molim te, nemoj podrušiti da me razumeš. Stvarno, malo mi je neprijatno to da ti kažem, a ja za Pink ne učestvujem, ne postojim. Ona kaže, nema nikakvog problema, potpuno vas razumem, često mi se to dešava. Što mi se mnogo dopalo, kako je ono, dete radi svoj posao. Dakle, ne bih mogu sebe da vidim, naravno. Ali niko nikad nije ni ponudio, znaš, uvijek ima ona rečenica ponuda koja ne može se odbiti. Šalim se, tu bih ponudu uvijek mogu da odbiju. I iza toga su bile Duvamare. Ali Leskovac imao interijadu koja je samo par godina mlađa od Zaječarske, koja je nažalost zamrla posle samo nekoliko godina. Trenula je od 80. do 96. Znači, ja, mislim da je pre toga bilo pokušaja sa... 79-80. Nešto je bilo pre toga, tako da je bilo pre toga sa... Mislim da je tu bio zanimljiv jedan deo istorijata Kišne kapi Leskovačke bulumare, to čini neku rock scenu jednom malom gradu. Ali su dobacili Bubamare, samo spominjem kao bend u kojem je bio Čulpa, kasnije basista u Gali. Da, a bilo je Milja Krstić. I Milja Krstić, tako je. Da, ali ovaj, ali... Mislim, da, znači, u stvari, eto, ima. Šta sam se sjetio? Ima, skoče, ima. Ako budemo znaš nešto, Kišne kapi baš... Nedovršeno. Odlično. Dobro sugestija. Ako budemo naši nešto u Kišnim kapima, ovo donet ću spire, uzim obavezu. Rado. Pa sad, ja uzimam obavezu, a... Sviću, ja te molim, znači pred krajem. Šta? Se slikaju majice, nisi oni predopopet. Ja vam je mordi. Za kažem, ne. Molim se, mordi. Ima gleda. Ima gleda. Molim se, mene kao manekena... Bio je u obavezi inače da vodi ovi... Pa gdje ste, ali smo se jurili na sve strane, tako da nismo bili. Što bre u obavezi? Pa nisam... A kako sam, a šta smo se dogovorili? Za odmah, ne? Da, ali nisam potpisao ugovor. To će odmah da završi. Tako da mislim da... šta sam te... Teo sam još jedno za izdavaštvo. Evo, samo da platim, da platim parking. Evo, stavit ćemo ovako. Ne predelio sam da postavljaju. Neka se vidi raskoš. Da, nešto vezano za izdavaštvo jer radiš u našu kuću. Ko danas kupuje disku? Ja mislim, pošto mi imamo baš tu odmah... To znam da imaš uvid u to... Ne samo to, imamo CD shop. Upravo to. Preko puta Albanije gdje je bila ova histerija. I i dalje se kupuju diskovi, kupuju se i vinili, međutim se ne kupuje više, znači nema sad... Nema 100.000 primjera. Prodaš, da. Point Blank se recimo jako dobro prodao ovaj novi, ali ko kupuje diskove, kupuju i dalje zaljubljenici i moje mišljenje je da se puno toga kupuje kao poklon. Dakle, da se relativno retko kupuje za sebe.
nego, jer ipak je disk i knjiga i dalje adresovan poklon. I dalje ti razmišljaš o osobi kojoj to poklanjaš, kakav joj je ukus, šta razmišlja, kakvu emociju ima i time ga negde, znaš, buket cveća je super stvar, flaša vina je takođe super stvar, ali to je nekako bezlično. A ti kad nekome... Starost struktura. A starost struktura je dosta stara. Stara. evo još jedna, to čak više nije ni anegdota, to je dosta tužno. Naime, dakle, diskografska kuća za koju ja radim se zove... Plati ti, nema da, zbog parkinga nam... Zove se Dallas Records i Dallas Records za prostor bivše Jugoslavije je objavio poslednja dva albuma Sarsa i sad oni su... I to ne mogu. Znam sve to, ali to je biznis. Izvinjavam se, Sars su prodali 12.000 karata u sred Zagreba. I ovaj, drugi i treći, prvi album im je objavio PGP, drugi i treći su okačili na internet, dakle nikad se nije pojavio kao fizičko izdanje. I ovi naši iz Zagreba objave, dakle, to kao četvrti album, objave taj snimak tog zagrebačkog koncerta gde je bilo 12.000 ljudi. I ovaj, to izlazi nekih nedelju dana pred beogradski koncert u hali sportova, raspadata hala sportova, 5.000 klinaca je došlo i sad mi napravimo štand, prodajemo disk koji se vruć pojavio, dakle još ga nema ni u jednoj prodavnici, pritom na tom disku su pesme koje su i sa drugog i sa trećeg, dakle nikad se nisu pojavile kao fizičko izdanje. Ja još dođem ranije, ovaj isti auto, narokam jedno 250 diskovog kola, da organizujem ljude, da kad se proda prvih 50 tone, da ne unose kutije, da trče i sve, napravimo štand, još nam donesu oni svoje majice, to kao sve je super, i ovako pored nas je šank sa pivom, klinci se zaleću onako na pivo, zaleću se, onda neka devojčica cima svog dečka i pokaže, joj, vidim SARS majice, ja hoću da mi kupiš SARS majicu. I dok ona to isprobava, a ona ako stoji gleda onaj disk. Ne znam šta je, baca! 5.000 ljudi, prodali smo 5 diskova. Što je to? Kratak odgovor na tvoje pitanje. I nešto što je izuzetno aktuelno u ovom trenutku, ova rasprava, da li je Balašević pizda, da li je izdajnik, zato što sutra svira u Kupoli, sutra mi se ja nemam pojma za koga da zašto li sad danas neko se bavio s njim? Pa godišnjica Oluje, ali u Kupoli. A što ovaj je datum? Mislim da bi bilo pametno da izbjegao je da bio neki drugi datum, zato što to jeste stvarno mnogo, mnogo tužan. I ja, mislim, moj tata je tata. Dakle, ja nikad ne bih uradio nešto na taj datum u Hrvatskoj i tako dalje, a ovaj, prosto mi nije jasno, toliko nije ovaj, da osetim stvar. Međutim, ta Pula je raspadata još pre mesec dana, to je isto ono što je nikad. Nema veze se da. Ne, samo hoću kažem, znaš, on je, to je kinta. Business. A pritom koncert organizuje moj prijatelj, inače prijatelj grupe Good Idioti, tako da je ovaj politički background dobar, ali kako mi nije palo na pamet? Ne, a sa druge strane ja tu znam priču vezano za da sam često u Istri u svog posla, ja tu priču znam, ta Pula je vrlo hrabro odbila Thompsona. Naravno. I nije imao šansu. Nikad on. I nikad neće ući u Arena Bar Dok je ta priča. I u cijeloj Istri. Cijela Istra je vrlo specifična, to mora se uzmoći. U vreme Tuđmana, to sam čuo od Good Idiota, u vreme Tuđmana HDZ nikada nije pobedio u Istri, samo je pobedio u nekom malom selu koje se zove Sveti Petar u šumi, što mi je malo krivo, jel da? Sen Petar je tako nešto to... Dakle, jedino mesto, jedno selo u Istri gde je Tuđman jedan jedini put pobedio, tako da je... I oni kad ti kažeš da je Istra Hrvatska, oni su... Ne, istarski demokrati su sabo što se politike tiče, ja oni su dobili. Oni su podržali i tu nije bilo prostora za bilo praktično. A mislim, toliko je... A pre neki dan su svi bili sad u školu, ili da su oni izdajnici postavljaju. Da, sasvim moguće. Ok, pošto mi već ulazimo po sve više i više u termin, da. Neki me gledaju da je malo potreko. Ako nema pitanja... Da, ako ima... Samo jedan aplauz za gosta. A i ako ima... Pojavio gradonačelnik pa da bude kao u Rijeci, ali nema. Da, da se ovo dobro. Za malo pa nema, da se ovo dobro.
Ma imao sam bio posad nekom papirima, nađem šta sam sve zacrtao.